Momak mlad, pratimo ga već duže vremena. Na tim pozicijama smo bili dosta oslabeni, odbrana je odlična, napad takođe, ali bočne pozicije i vezni su bili malo, tu smo bili u deficitu. Međutim, sada sa njih trojicom, sa Đorđevićem, Boljevićem, Jovovićem, koji se nadam će uskoro se i oni priključiti A reprezentacije, će ga igrati više u svojim klubima, tu ćemo imati konkurenciju i to je ono najvažnije što treba reprezentacije.